Poštovani gledalci, dobroveče. Gosti emisije Odgovor televizije Vranjske Plus su Nenad Đorđević, član gradskog veća zadužen za sport i omladinu, i Nebojša Cvetković, predsednik Sportskog saveza. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i dobrodošli. Tema našeg razgovora, pre svega, bit će aktuelna dešavanja u Sportskom savezu grada Vranja. Najprve, na samom početku našeg razgovora, da kažemo da mi zapravo kada govorimo o Sportskom savezu, govorimo o udruženju građana. Je li tako? Da. Tako. Apsolutno. Apsolutno. Vi ste predsednik tog udruženja i recite mi kako ste stanje zatekli dolaskom na mesto predsednika? Pa ovako. Znači, na skupštini Sportskog saveza koja je održana 10. oktobra 2016. godine, izabran sam za predsednika Sportskog saveza. Otprilike dugovanja Sportskog saveza u tom trenutku su bila oko 21 milion dinara. Doduše, od toga je 14 do 15 miliona sportskoj hali. To su dugovanje sportske hale. Što znači? Svaki termin utakmice koje se igraju, to ide sve preko Sportskog saveza. Mi smo, znači, njima praktično dužni da isplatimo. Sad, razumevanje novog direktora u sportskoj hali su, još uvek su dobra, kažem, čovek nije pustio nikakvo utuženje. Dogovarat ćemo se o tome, normalno sa gradskim većnikom, sa gradonačelnikom, kako ćemo to, da li će to da ide u rate, da se isplaćuje, o tome će biti još reči. Znači, ukupno oko 21 milion dinara je dugovanja bilo 11. 12. oktobra, kažem, 2016. godine. Isto pitanje za vas na samom početku razgovora. Kako je situacija u vranjskom sportu? Mi znamo, ja kažem, prvo želim da znam sa čime raspolaže, a to je nekih 400 miliona grad ima onih sredstava koje može da potroši na godišnjem nivou i u principu sa odgovornom i ozbiljnom politikom moglo je da se radi vrlo ozbiljno. Međutim, tu su bile neke strahovite nebuloze, nerazumnosti. Kad već posle 6 meseci snimljenog stanja mi smo u sportu potrošili 33,5 miliona, a za isti period prvih 6 meseci sa istim rezultatima, govorim, potrošeno je 72 miliona. Apsolutno, znači... Hoćete da su klubovi za duplo manje novca postigli bolje rezultate, iste rezultate? Pa nije duplo manje, i više od duplo, znači ako stavimo 33,5, znači to je skoro 60% manje novca potrošeno, potpuno iste rezultate imamo u sportu. Apsolutno potpuno iste. Kad bi samo dodao da 5-6 miliona, radeći sa klubovima u tim neprestanim razgovorima, da je bilo višak novca, što je nemoguće bilo u ovom trenutku da grad izdvoji, pošto se nalazi u katastrofalnoj situaciji, mi nikakve probleme ne bi imali u nijednom klubu. Apsolutno nikakve. Da ne govorim, znači govorim o opstanku u Lizi i njihovim, svim onim potrebama kojih svakodnevno pratim, i FUO sport bi funkcionisao besprekorno. Kažem, sa nekih 40 miliona na polugodišnjem nivou, odnosno 80 miliona na godišnjem nivou, a zadnje par godine je trošeno po 150-140 miliona u sportu. Sad sve ostalo, ja ne bi, to ima ljudi koji to treba da rade, da se ispita do detalja šta se radi, kako se radi, odnosno bio jedan opšti haos. Koliko je sredstava otprilike potrebno jednom ozbiljnom klubu da se finansira, recimo, na tom godišnjem nivou? Mi imamo tu, dakle, velike klubove, kao što je fudbalski klub Dinamo, rukometni klub, dakle, koliko otprilike njima sredstva potrebno? Prvo, zavisi, to zavisi od mnogo faktora u kojoj, u kom se rangu takmičite, da li imate svoje igrače, koliko plaćate za strane. To je
Spas svaka sportska organizacija je priča za sebe i oni naravno da se preko projektnog finansiranja ono što je potrebno za njihove godišnje potrebe, odnosno da bi normalno funkcionisali, oni to u svom projektu predlažu, odnosno javljaju se na javni konkurs koji grad raspisuje i na osnovu toga i dobijaju sredstva. I naravno da svaki sport ne košta isto, znači znamo da je fudbal najskuplji sport i da košta mnogo više nego recimo odbojka, što jeste činjenica i to je fakat i to je tako u svetu, nije to samo kod nas. Međutim, postavlja se drugo pitanje, koliko vi ozbiljno pristupate, koliko imate te mlade selekcije, ako je recimo od primjera radi fudbalski klub Dinamo, koji je trenutno nasledili smo tu situaciju da su tu 27 igrača koje su sa strane dovedena. To su ogromni troškovi ako tu stavimo na godišnjem nivou da za njih, odnosno 10 meseci, 2 meseca da računamo te pauze, ako za njih svaki mesec plaćate stanarinu, plaćate im hranu, plaćate im sve to što ne biste plaćali, naravno su to deca iz našeg grada, onda su tu se govori u milionskim ciframa koliko bi bilo uštede i u tom pravcu možemo da idemo i da razmišljamo, ali generalno grad Vranje, prateći ovu situaciju sa sredstvama koje je odvajao, mi smo trebali da imamo savršeno uređen sport, a mi imamo upravo to je nešto što kod čoveka javlja iritira normalnog čoveka, jer si odvojio ogromna sredstva, sport ti ne funkcioniše, da kažemo da je opšti haos, potrošena su ogromna sredstva, a ti imaš ogromna dugovanja, a rezultate nigde, da kažem, i sve je to opet bilo nasleđeno i eto prilika da se, kažem, puno stvari promeni i da se dovedu u red. Da se vratimo na temu Sportskog saveza, zaista tema koja izaziva pažnju Vranjana. I više pažnje. Da, i više pažnje. Dakle, sve zanima šta je to što se dešava u sportskom savezu. Dakle, do nas je došla informacija da će morati da dođe do reorganizacije, do sistematizacije. Neko konačno rešenje je doneto, pa bih volela detaljnije od vas. Ovako. Što se tiče novog pravilnika i nove sistematizacije, ona je prošla na upravnom odboru. Došlo se do konačne cifre 11 ljudi. U početku je to bilo dosta manje. Evo sad u ovom prvi deo, neki prvi plan, osnovni plan, bit će za sada 11 ljudi. Opet ćemo za godinu dana otprilike da se sastanemo, da vidimo kako sve to funkcioniše i ne kažem da moguće da bude i dalje smanjenje. Što se tiče ostalih ljudi, znači bilo je ukupno 31 zaposlenih u Sportskom savezu grada Vranja, njih ćemo da rasporediti po klubove. Oni su 2008. godine, svi ti ljudi došli u Sportski savez, iz klubova su došli u Sportski savez, tako da ćemo samo sada ih vratiti. Normalno to ćemo da uradimo na ljudski način, nikako nešto na brzinu, kako ne bi normalno da se ljudi sa time ne slažu, što po meni nema razloga, mi nemamo nameru da gasimo sport u ovom gradu, tamo posla, tamo će, svi ti klubovi su pravna lica, primaće platu, kažem s tim što će njihovi ugovori biti važeći kod sportskog kluba, ne više u sportskom savezu. Normalno, ako neko to ne želi da uradi, onda tu smo mi, spremili smo tehnološki višak, odradili smo, mislim, taj deo kod tehnološkog viška, to je bilo u gradu sada, da li se isplaćuje, ne isplaćuje, isplaćuje se, konačno, sa svim advokatima smo razgovarali i sa svim pravnim licima, isplaćuje se otpremnina ako neko ne želi, znači u slučaju tehnološkog viška isplaćivaće se koliko po zakonu sleduje. Dvoje od njih ispunjavaju uslove za socijalni program što idu na nacionalnoj službi za zapošljavanje i jedan čovek je dobio penziju pre 10-15 dana, je zvanično dobio penzionisanje. Da, rešenje. Evo, samo Maja, ako mogu da dodam po ovoj temi. Znači, opet neke stvari da razgraničimo zarad javnosti i rad ljudi. Sportska organizacija je jedna stvar i ona funkcioniše tako što zakon o sportu i država je donela da vid sportskog saveza kao takav vid
treba da postoji na nivou države i sportski savez kao organizacija postoji u svakom gradu, odnosno lokalnoj samoupravi. Tačka. Međutim, sportska organizacija kao sportska organizacija nema nikakva prava i to je opet haos, opet neke nasleđene stvari, opet ne, totalno nerazumnost i nebuloze, da kažemo. Šta će tebi sportski radnik, sekretar tog i tog kluba da radi u sportskom savezu? Apsolutno se opet mešaju stvari, opet neki haos. Nešto što je bilo političko zapošljavanje, neki dogovori, neki dilovi, ti urušavaš na taj način institucije i organizacije. I to je tako i to je istina, to je jednostavna stvar. Znači, urušavaš jedne organizacije, praviš neko, mešamo, da ne kažemo narodnim jezikom, babi, žabi, apsolutno dolazimo u neki haos. Znači, svuda na nivou Srbije. Imaš sportski savez koji grad nivoa Vranja, potrebno je 3 do 5 zaposlenih, da bi taj sistem funkcionisao. I to je, imate sekretara, imate rukovodioca i na način nekog ko obračunava ta sredstva. I to je 3 do 5 radnika koji rade i imaju obaveze prema klubovima, oni dostavljaju sportskom savezu svoje potrebe, oni gradu i na taj način i pored toga ima dosta zadrženja koje u svom statutu sportski savez kao organizacija radi. Dosta toga i dosta dobro to organizovano i odlično osmišljeno kako je to država propisala. I onda on to prosleđuje prema sportskim klubovima, jedan od deo njegovih poslova. Jedan deo je poslova recimo da oni konkurišu na različite projekte, drugi deo recimo da se zalažu za promociju grada, kako na koji način može sport da se promoviše, odnosno da grad od toga ima koristi, da se grad prepozna u drugim sredinama, grad Vranje, govorimo. I tu je opet rađeno da imamo primjera radi 2 sekretara, jedan u sportskom savezu, jedan u matičnom klubu i onda se ne zna se u stvari dođe se u trenutku da je apsolutno nepotrebno i ne zna se ko šta radi. U jednom trenutku prozivani smo, samo imam potrebu da kažem, mi svesno sad iznosimo da će tu 11 ljudi ostati. I sad kažu, vi ste popustljivi na neki način, pravite neke kompromise, vidimo ovaj članak, zadnji članak koji je izašao u OKR, nije to kompromis. Jednostavno dolazite u situaciju vrlo nezahvalnu. Imate čoveka invalida koga ne možete da ostavite na cedulu, znači napravite neki kompromis, to je ovo što kaže gospodin Cvetković, što je rekao, u ovom trenutku smo zatekli tu vrlo nezahvalnu situaciju. I moj stav je da ljudi nisu brojke i ne možeš ti tek tako dođeš u situaciju kad možemo. Mi možemo zakonski, ja sam i u tom trenutku rekao, možemo da presečemo, možemo da u jednom trenutku da sve to dovedemo već sutra normalno, imaš to pravni okvir, ali jednostavno to je neki naš, izabrali smo ovaj teži put da nešto sa nekim ljudima podelimo njihove sudbine, a naravno da će ceo pravac opet da ne bude zabune. Da ne bude zabune javnosti radi, ceo pravac ići u tome da će se, što se tiče sporta, sportskih organizacija, bilo kog vida organizacije što se dešava na nivou sporta, a na nivou grada, ići će u pravcu da ćemo to urediti i truditi da to bude besprekorno. Eto, ja dok god budem na ovom mestu, trudit ću se da to bude besprekorno koliko mogu. Naravno, ko radi taj greši, bit će propusta, ali neće biti onih, da kažem, nekih bolesnih stvari koje nemaju apsolutno veze s mozgom ni time u logike što se je dešavalo u prošlosti. Samo sam hteo da se nadovežem na ovu temu. Znači, 2008. su ti ljudi prebačeni u sportskom savezu, koji su bili sekretari klubova, koji su bili treneri negde, koji su bili igrači. Imam ugovor koji je ugovor profesionalni igrač. Znači, svi ti ljudi, opet kažem, sad ćemo da vratimo, jer tamo su u te klubove zapošljene novo lice. Ta mesta hoće da... Ta mesta su popunjena. Na taj način grad štedi. Vratit ćemo ove ljude kojim je osnovni posao, znači, zanima je sekretar, primer, sportskog kluba, vratit će se u taj klub i na taj način bit će i uštede i doći će do smanjenja. Koliko sam ja vas razumem iz ove priče, niko neće ostati bez posla. Niko ko ne želi. Niko ko ne želi. Ko ne želi. Ako ne želi da se vrati u klub, mi nemamo drugu alternativu, nemamo drugo rešenje, onda će... Sada se tu nameću dva pitanja. Prvo pitanje je na osnovu čega, i o tome se dosta pričalo u javnosti, na osnovu čega se odlučilo da baš tih 11 ljudi ostane u sportskom savezu? Evo, pošto se radi o sportskom savezu,
opet pominjem po ko zna koji put, znači neki ljudi su zaposleni u Sportskom savezu, a neki su došli iz klubova u Sportski savez. Jasno je to meni, nego kada govorimo o tim stvarima, opet tu povezujemo političku pripadnost, poznanstva, veze, pa onda mi recimo kažemo taj je tu ostao, on nije stručan, ali eto, dobro se snašao pa je ostao. Evo, da kažem da politika nema veze, za sad neki ljudi koji su ostali su drugačije nastrojeni što se tiče politike. Znači, nismo, ako se misli u narodu da je samo Srpska napredna stranka, članovi Srpske napredne stranke su ostali, nije tačno. To nema veze, kažem, sa politikom. Ljudi koji su zaposleni stalno bili u Sportskom savezu, njih smo stavili, ovi koji su bili u klubove, vraćaju se u klubove. Dobro, no, imamo i ovaj problem, ne problem, nego imamo čoveka koji je invalidit, stekao normalno, nećemo, ostaćemo ljudi. Opet, kažem, klubovi neće da se gase, tamo će da se prima platu, s tim što će morati da se radi. Ja kad sam došao i kad smo imali prvi sastanak sa zaposlenima, 5-6 ljudi, koliko su se bili javili, kaže, nema nikakve zaduženje, nema posla. Ne može da se prima... Šta su onda radili u toku dana? Pa ništa se ne radi, šta radi? Nema zaduženje, nema posla. A primaš platu, gde to ima? Nema nigde. Ne može grad takav luksu sebi da dozvoli. Ljudi koji su, nova sistematizowana radna mesta su stručni saradnik, organizator stručnih poslova, materijalno-finansijsko, ljudi koji radit će na poslovi materijalno-finansijskog poslovanja i sportski novinar. To je znači ukupno broj 11 ljudi. Dobro, jeste doneli još neke odluke u međuvremenu? Sportski savez je promenio, nije više onim starim prostorijama. To je novina? Da, to je bilo pre mog dolaska, bilo u zgradi komiteta su bili, sada smo gde je bila nekada slobodna reč. To je ispod televiziranja. Ne plaćamo kiriju, nekad se to plaćalo u zgradi komiteta 60 i 40 hiljada je bilo na mesečnom nivou, sada je to besplatno. Kako funkcioniše Sportski savez? Kako rade ti ljudi u toku dana? Kakav je raspored aktivnosti? Još uvijek, znači imamo period od 3 meseca da uradimo ovaj posao koji smo započeli. 5-6 ljudi, slobodno mogu da kažem, nemaju nikakav posao. Nisu zaduženi, nemaju praktično nikakav posao. Primaju platu i zato mi to radimo. Hoćemo da stavimo sve to na zdrave noge. Dobro, i sada kada sve to završite onako kako treba, i ti radnici budu raspoređeni po određenim sportskim klubovima iz kojih su došli, šta radimo dalje? Šta će se dešavati sa tim sportskim klubovima u 2017. godini? Kako su planovi? To je lepo pitanje, suštinsko pitanje. Onda ćemo da dobijemo malo bolji presek. Pa neće, recimo, kaže, u sportu otišlo 100 miliona, od toga ti otišlo za plate 70 miliona. Znači, ti si u sportu dao 30 miliona, nisi dao 100 miliona. To je, kažem, godinama bilo isto... kada to neko političko zapošljavanje na neki način bez logike i sve to na budžet i na teret grada. U smislu, znači ti se vraćaš u svom klubu, po meni tamo ako imaš, ako si prepoznat, ima pojedinci koji su izuzetno u svom klubu uspešni, kad se vrate naravno da mogu da rade kao trenere ili već kako će svoj status u klubu prepoznati i kako će ih klub prepoznati i to će se naravno njihove plate, otprilike dogovorili smo za godinu dana da se tu dok se ljudi snađu, dok se malo adaptiraju na te nove uslove, da se potrudimo kao lokalna samouprava da im zađemo u susret da mogu da pronađu sebe, što mislim da može i za mnogo kraće vreme, ali eto, neka bude, kažem, to na našoj odgovornosti. S druge strane, znači onaj ko ne prepozna sebe neće više biti, recimo, odbojkaški klub koji imao sekretara, bio zaposlen u Sportski savez, imao platu 27.000, 30.000 i doprinos, recimo 15.000, 45 puta 12 meseci, to izađe pola milion dinara za jednu osobu, govorimo. Onda ćemo to da stavimo, ta osoba koja je bila zaposlena u Sportskom savezu, bit će mnogo veće potraživanje tog kluba. Da li će kasnije klub, posle perioda kad taj period adaptacije bude završen, da li će klub njega prepoznati kao njemu potrebnog ili neće, to će već svaki klub morati
za sebe onako dobro da razmisli i da napravi svoj plan ako želi da funkcioniše, jer znamo da je finansijska situacija na, to ne možemo da mi uđemo, da negde na nivou grada već od januara meseca nama će mesečno da hvali 105 miliona u budžetu. Znači budžet grada, prihodi grada su 155 miliona na mesečnom nivou, a rashod će biti negde oko 255-258 miliona na mesečnom nivou. Tu opet ne možemo kažemo, a to neće da dodirne sport i sportske organizacije. Stiže na naplatu tuš, stiže na naplatu putni troškovi, stižu na naplatu apoteke, kaže prava cifra se još ne zna, i to je sve odjednom došlo u 2017. godine, kažem, tih 5-6 ozbiljnih stavki koji će i te kako ozbiljno da ugrože, odnosno da opterete budžet grada. I to će se sigurno na neki način odraziti na sportske organizacije, ali u smislu, pošto je bilo tu mnogo zloupotrebe, da će se tu moći i sa 40% sredstava od kojih je odvajano, ako se dobra reorganizacija napravi i ozbiljno se stegnemo, naravno više neće biti onih bahatih odlazaka kad se večeralo, išlo se i plaćalo se da oni računi koji mi svakodnevno stižu, od kojih glava da te zaboli. Primer radi javnosti navešću je samo jedan račun da ljudi znaju do koje te granice išlo 14.1. odnosno za Srpsku novu godinu. Meni je stigao račun iz Leona, a u pitanju je račun koji je potpisao ili platio ili ne znam već karticom odbojkaški klub, muški odbojkaški klub grada Vranja. Uzeto je u Leonu 75 kg mesa i to ono najkvalitetnije butkice, kačkavalj, šta je već sve uzimano za 38.000, ako se dobro sećam, 900 dinara. Znači, to apsolutno nije otišlo u klub. To je samo jedan primer od stotine, da ne kažem, tih računa koji su se svakodnevno pravili. Do te granice išla ta zloupotreba i bahatost. Kažem, to je za mene nešto strašno. Kažem, da ne govorim o tim svakodnevnim, što će sigurno da nas opterećuje i ta neka zaduženja koji su drugi klubovi napravili, koji svakodnevno stižu i koji neko mora da plati. I to je napravljeno, to će neko morati da plati, ali kažem, to je sve nešto što nas baš očekuje u vrlo bliskom periodu. Dobro, s obzirom na to da nam se bliži nova 2017. godina, klubovi već treba da krenu sa razmišljanjem o tome kako će se finansirati u 2017. godini. Na samom početku razgovora mi smo istakli da je Sportski savez zapravo udruženje građana koje se finansira sredstvima iz odobrenih projekata, tako na način. Nisu svi projekti, neće svaki projekat da prođe. Da li to u praksi znači da sada jedan klub da bi mogao da funkcioniše u 2017. godini treba da prati zvaničan konkurs, da piše projekat, da konkuriše kod grada za projekat i da čeka šta će da kaže komisija? Ja ću ovaj deo što se tiče Sportskog saveza, normalno, treba svaki klub projektno učestvuje, sada će biti odobreno posle 15. decembra, ja mislim. Kreće konkurs. I zato i ove ljude želimo da znamo tačan broj koji će želiti da odu u sportske klubove kako bi na vreme prepoznali i aplicirali preko projekta za njihove plate. Da, naravno, kaže, i opet jedna u masi onih bahatosti, bezobrazluka i nelogičnosti, kaže, mi kad smo došli, obično se konkurs može da se raspisuje jednom godišnje, dva puta godišnje i više godišnje, onako kako lokalna samouprava proceni ili kako je potrebno. U prethodnom periodu oni su radili dva puta godišnje i opet je onako nezahvalno bilo u trenutku kad se promenila vlast, a znamo da se je promenila otprilike 15.6. kad je ono došlo do promene vlasti, da nikakav konkurs umeđu vremenu nije bio raspisan. Kažem, mi smo u tom trenutku došli na to zatečeno stanje i tek je trebalo da usledi ono raspisivanje. To je opet mogu da podvedem pod jedan vrlo onako podmuklo, bezobrazno, neprimerano ponašanje ni sportskom duhu. Znači, vi umeđu vremenu da bi moglo jednoj sportskoj organizaciji da dodelite sredstva, vi morate da raspišete konkurs.
konkurs traje otprilike 14 radnih dana, pa onda, pošto i komisija je potrebno, trebalo da se umeđu vremenu napravi nova komisija koja će dovršiti odobravanje tih sredstava, opet je tu potrebno bilo da se izgubi mesec, mesec i po. I opet ako uznemo sa zakašnjenjem dok smo došli na svoje radno mesta prvi mesec, mesec i po, dok smo se snašli u ono zatečeno stanje, tu smo izgubili dva i po meseca. Znate da je u tom periodu bio prelazni rok, da je potrebno bio i tekako su ta materijalna sredstva bila potrebna klubovima za njihovo normalno funkcionisanje. Znači, cela suština jeste da kad hoćete da raspišete konkurs, vi ga raspišete otprilike početkom meseca unapred za naredni period od 6, odnosno od godinu dana. To konkretno znači da će sad konkurs biti raspisan u decembru mesecu, da bi sportske organizacije već od januara mogle normalno da funkcionišu. I to je neko normalno ponašanje, to je neka normalna stvar. Međutim, to tako, da li je to u onom trenutku bilo namerno ili nenamerno, ja ipak mislim da je vrlo bilo neozbiljno, ne znam, da ne komentariše. Kažemo, raspisat ćemo konkurs u mesecu decembru i naravno nastaviti sa svakodnevnim aktivnostima i radom. Hoćemo birati najbolje u vrenskom sportu? Hoćemo. Jer organizacija u toku, jeste krenuli sa pripremama s obzirom na to da je uvek taj događaj krajem decembra? Da, danas u Sportskom savezu imamo u 13.30 sastanak povodom toga i povodom novogodišnjeg turnira u malom fudbalu koji će se održati u sportskoj hali. Hoćemo nešto detaljnije malo, da znamo kasnije od prilike. U pola dva imamo taj sastanak. Hoće biti jaka konkurencija, imate informacije. Pa, kako da ne. Hoće. S obzirom to da ste član gradskog veća koji je zadužen za sport, ali i za omladinu, svakako mene zanima kakvi su vaši planovi što se tiče naših najmlađih sportskih nada. Ipak su oni ti koji će nastaviti sa svim onim što su stariji započeli. Pa evo, super, kažem, u današnjim vranjskim novinama sam baš pročitao da je Darko Filipović i postavio pitanje šta je, dokle se stiglo sa onom prekograničnom saradnjom sa gradom Montanom koji ima grad Vranje, a u pitanju su ipak projekti za stadion Dinamov, gde su u stvari ceo i projekat nosi naziv, kaže, sportski teren za razvijanje mladih talenata, odnosno ove najmlađe dece, gde bi oni trenirali i usavršavali svoje sportske sposobnosti. Upravo smo juče bili u Nišu, kaže, zvanično je 24.11. ugovor potpisan sa evropskim partnerima. Juče smo imali tu taj sastanak u hotelu City u Nišu i u stvari sad su već one protokolarne stvari, znači treba da se formira komisija koja će sve to da prati, jedan radni tim, zatim da se odrede ko će biti dobavljači, da se otvari oni devizni računi, one prateće stvari koje sve prati jedan projekat. Hoću da kažem da se to sve odvije u toku je i već ako je potpisan, kažem, 24.11. ceo projekat mora da se završi za dve godine, odnosno završetak projekta je 24.11.2018. godine. Tako da će i to što smo nasledili, oni kažu da je to njihova neka perjanica bila, završit ćemo, neće biti sporno, kažem, nadam se da tu ne bi otvarao, tu su opet jedan ozbiljan rad, kako smo juče pratili, da do detalja se traži svaka sitnica da se ispoštuje i predstoji nam, kažem, opet jedan ozbiljan odgovor rada, ali, kažem, to će se sigurno uspešno i završiti za ove dve godine. Je li imate kontakt sa ljudima? Razgovarate sa strankama? Dolazi kod vas? Ja svakodnevno mogu da kažem da meni svakodnevno dolaze klubovi i to mi je na neki način i drago, jer jako je na neki način i teško i vrlo naporno da se određene stvari slušaju ili vam tad ljudi do detalja iznose sve ono što se je dešavalo, što se je prolazio na način, šta se je preživljavalo u tim periodu, tako da mogu kažem da sam zahvalan na tome, da sam kroz jedan na jedan način saznao otprilike, mogu kažem, skoro apsolutno šta se je dešavalo i kom pravcu treba da ide sport u gradu. Tako da su te posete svakodnevno. Na šta se žale najviše? Koje probleme?
znate kako, kad dođete, ja ne znam, pitanje bi moglo biti na šta se ne žale. I uvek kad u komunikaciji sa njima delimo te probleme kroz koje zajednički prolazimo, kažem, sa klubovima, veliki broj, ogroman broj klubovima, to su, kažem, čestiti na neki način ljudi koji rade, trude se, bore se da postignu što bolje rezultate, apsolutno i njima nije jasno kako je moglo da se potroši toliki novac, a da niko od njih nije to osetio onako praktično, da kaže, pa da kažem, na neki način i Dinamo ljudi koji dođe, da li je to samo bilo privilegija pojedinaca, svi se oni žale da imaju sijaset problema od, kažem, od tih svakodnevnih, kako da, putovanja, ogromna su dugovanja prema jedinstvu, ogromna su dugovanja prema restoranima, ogromna su dugovanja prema igračima, to vam non stop stižu neke pritužbe, tužbe, zaostala dugovanja, da ne kažem u tim, tako da se oni na sve to žale sve, oni to kao klubovi preživljavaju, ti predsednici, igrači, odnosno rukovodstvo, preživljavate probleme i to vam kome će drugom, ako ne gradskom većniku za sport i omladinu, kaže, imamo te probleme i opet je sve to u suštini, vrti se oko novca. I opet, kažem, jedna zarad građana, da kažem kako je, i to nikako ne možemo da zaboravimo i ne smemo da zaboravimo, da se brdo para trošilo, kaže, nije bilo i para, potrošilo se ogroman novac, a da opet su svi nezadovoljni i da je glavni razlog novac. Eto, to su ti problemi svakodnevni kroz koji prolazimo, kažem, i opet bit će to, uredit će se. Znamo na osnovu svega toga šta trebamo da radimo i u kom pravcu da idemo. Nekoliko puta ste u našem razgovoru, eto, spomenuli fudbalski klub Dinamo. Vrijanci vole svoj klub, znači generalno svaki grad ima svoj klub. Za Dinamo se vezuje velika tradicija kod Vrnjanaca i dosta polemike takođe bilo u javnosti oko finansiranja kluba, oko odlaska na pojedine utakmice i eto, generalno sve zanima kako će oni funkcionisati, da li će oni imati dovoljno sredstava u narednoj godini da se eto takmiče i da putuju i da odgovore svom zadatku. Evo ovako, znači prosto i jasno, znači fudbal je skup sport. Znači generalno zato se možda nekima smeta u trenutku da li treba da se tu uključe i sponzori određeni, ja mislim lično da treba, ali da li to puno košta, puno košta. Ali da li je opet, kažem, po ne znam koji put se vraćamo, evo jedan primer, za prvi 6 meseci sa istim rezultatima Dinamo je potrošilo 19 miliona. Za isti period, za drugih 6 meseci Dinamo je potrošilo 7 miliona. I onda opet se postavlja pitanje, ali pošto opet moramo da povežemo samo malo priče, kažemo da imamo onih 400 miliona koji možemo trošiti u ogromnog dugovanja i do neki stav gradskog rukovodstva jeste, ne idem, nije to zbrda zdola, ali zarad javnosti može da se postavi pitanje kako su oni imali novaca da potroše 19 miliona, a mi nemamo, imamo 7 miliona i nema više para, radi se o nekih, kažem, 2-3 miliona da besprekorno funkcioniše u trenutno statusu u kome se fudbalski klub Dinamo nalazi. Kažem, sa svim problemima da su 27 igrača sa strane, da se za njih plaća stanarina, da se za njih plaća hrana, kažem, u pitanju je bilo 2-3 miliona da on besprekorno funkcioniše u ovom stanju. Opet se postavlja pitanje gde su ostalih 10 miliona. Moram da povežem na početku ono što smo rekli. Grad Vranje ne može više, odnosno neki stav rukovodstva nema više zaduživanja, nema novih kredita. Tačka. Idemo da se vraćamo na nulu. Mi smo dole, ne znam koliko ispod nule, da dođemo na tu pozitivnu nulu. Kad možemo da trošimo, stvarno da se napravi, kažem, jer to bi jednog trenutka došlo do jedne bezizlazne situacije. I to građani moraju da znaju da taj period, dok dođemo do te pozitivne nule, stvari zbog toga nema novca, nema novih zaduživanja, nema novih kredita. A sva ona potraživanja vam stižu, koja su nasleđena i koja su ogromna. I zbog toga mi u tom trenutku, dođe vam socijala, dođe vam infrastruktura, dođe vam stari dugovanja, za sve to treba budžet grada koji nije
nije, znamo takav je, kakav je, ne može u jednom trenutku na sve da odgovori. Zbog toga mi na neki način imamo toliko novca koliko imamo u trenutku i Dinamo, kažem, ono vaše pitanje, na šta ste me pitali, zbog čega imamo probleme u sportu, jeste da i sport je deo te celokupne priče, ali kažem da smo mi u ovom periodu, kako je rekao gradonačelnik, i to građani trebaju da znaju, samo ta stare, one kredite, to je ogroman novac za grad Vranje, i zamislite da taj novac se sad ne vraća bankama, a to je 15 miliona mesečno. Mi smo negde oko 100 miliona vratili bankama za ovih 6 meseca. 6 meseci nova vlasti pričam. Znači, to je ogroman novac. Zamislite da takva zaduživanja nisu postojala i da mi imamo 100 miliona koja možemo da uložimo u ostale stvari, da nemamo dugove. A s druge strane, opet ja sad kao građanin se pitam, i to je već pravac u kome ćemo da idemo preko, mislim da će biti preko projekta, moći ćemo da ostvarujemo i da postižemo rezultate, jer niko neće da vam da novac ni država za vaše bahato ponašanje, trošili ste kako ste trošili, ako mi ne nastupiš ozbiljno, ne napraviš neke presek stanje i ne ideš preko projekte. Znači, te naše dugove morat ćemo da se borimo, da rešavamo sami, a preko projekta da tražimo države ono što želimo da izgradimo. Kažem da su to su, kao građanin se pitam, jesu, i grad se zadužio sa ogromnim ciframa, samo postavljam pitanje šta smo dobili kao građani. A znate šta se ja pitam dok vas slušam kao građanka? Vi ste sportista, ali ste radili u predškolskoj ustanovi sa decom. Znači, imali ste probleme druge vrste, dakle, u vaspitno-obrazovnom radu je mnogo drugačije nego u ovoj sferi posla koju trenutno obavljate. Zašto ste prihvatili? Koji su vaši motivi da dođete na ovo mesto i da krenete sa rešavanjem, recimo, ovih problema? Meni je zadovoljstvo da odgovorim na ovo vaše pitanje. Ja kažem, mislim da u principu neko ko se jedan kaže, bez tima nema ni pobede. Neki tim koji je došao na vlast i procenio je da pojedinci trebaju da budu na pojedina mesta i onda su odlučili da po pitanju sporta osoba koja će da se potrudi da dovede stanje u normali, da budem ja. Ali sa druge strane gledano, neko u trenutku, mi smo svi, svako priča, mislim, teoretski svako priča da voli najviše svoj grad, i ja stvarno volim svoj grad najviše na svetu i smatram da ako mi se ukaže neko poverenje da mogu da doprinesem da nam grad bude uređeniji, sređeniji, lepši, pa po pitanju sporta mora neko da se prihvati da radi poslove i da rešava neke probleme. Eto, kažem, grad je prepoznao, rukovodstvo stranke je prepoznalo da osoba koja može da doprinese sportu budem ja, i naravno da ako možete da kritikujete i moje, i kod mene se i osjeća ta osjećaj nezadovoljstva i kritike u razgovoru, i to će biti prolazna faza, da će Bog da mi sve te probleme rešimo, morate da se priključite. Najlakše je kritikovati, a ne preuzimati, odnosno ne prihvatati nikakvu odgovornost. I lepo ste rekli da iz jednog miljeja, odnosno ambijenta gde radite sa decom, gde ste među anđelima i odrastate u jednoj neverovatno pozitivnoj atmosferi, odjednom dođete u situaciju da uđete gde je zatečeno stanje sa 1000 problema. Ali jednostavno i to je život, i to mora neko da radi, i nema bežanja od problema. I svaki problem, mislim da je moguće da se reši, i rešit će se. Eto, ako sam taj čovek kome je gradsko rukovodstvo, odnosno grad Vranje i ljudi kome je narod dao poverenje na izborima, smatra da mogu da budem deo te priče i ukazano poverenje, hvala im na tom, ja ću da se potrudim svim silama da to poverenje i opravdam. Isto pitanje na kraju razgovora za vas. Pretpostavljam. Mogli ste da se spremite. Da, da. Pa, Nenad je dosta toga rekao, ako je rukovodstvo stranke prepoznalo to u nama, ne možemo mi da odbijamo, samo da kritikujemo. Isto, kao čoveka me boli neke stvari
koje i sad vidim šta je rađeno konkretno sa Sportskim savezom. Nadam se to ću sve da stavimo sve na zdrave noge, u to sam siguran dok god sam ja tamo, ako ne onda ja neću biti tamo ako već vidim da to ne mogu da držem pod kontrolom i da građani osete bolje. Normalno nismo ni mađioničari da to bude sad za neki period, evo čuli ste koji su sve gubici u pitanju, mora da prođe neko vreme. Planovi su nam stvarno dobri da svaka mesna zajednica praktično dobije teren, o tome ćemo da pričamo kasnije sad da ne bude, da vidimo kako ćemo samo da izađemo iz ove nastale situacije, da sprovedemo ovaj program i to je to. I da se vidimo početkom naredne godine kad vi to završite sve vaše u Sportskom savezu, pa da vidimo kakvi će to rezultati biti otprilike. Ja vam se zahvaljujem na razgovoru, a vama poštovani gledalci na pažnji. Prijetno.